Desno. Ja sam ovo tvoje. Nisi dve. Javora. Prvo, malo se trudiš da ti ne curi, možda staviš sve više boje. a ne postaviti. Važi. Ajde, bravo, bravo, ruke na kolena. Tako je, ajde sad. Ajde, pazi Marko. Bravo, mala, ruke na kolena. Bravo. Vidi, Meri ide sama. Ovo je od nepotice tata, ova su dva konja, ova neka ona dobra vila je zatvorila njega da ne bi pobegao, da je ne bi ubio, a ovo su ruže i ovdje je kad je umreo. Možemo i bez zakleta ovaj put. Obojio sam. Je li dobro? Ovdje. Evo ti našto. Što ti uzela tu boju? Vidi se Maja. Može? Tako, opar malo staviti. Sve okolo. Evo ti. Tako, na uvo, vidi ovo kako je tamno. A gle kod mene. Da vidim. Baš lepo. Vidiš da je tamnije uvo? Vidi meni. Vidi meni. Ako je mama crna, kako se zove njeno mladunko? Lane. Kako se zove tata? Jele. Željko! Željko i Meri, odnosno Anđelina. Šta nam sad još fala? Još malo, da je to skoro. Ajde, vidi se da ima tako. Ne može da prođeš na kraju lako i da hodeš malo crveno. A imaš i vode? Idite. Daj mi ruke. Hvala. Idemo. Penješ se posle peške. Počinjemo da slikamo, alo klinci. Gledaj mene, znači svi prate mene šta ja radim, to radite vi. Ja ne vidim. Evo sad vidjet ću Da uzmem dovoljno samo kako. tvoj. Ne, uzmite veliku četku. Veliku četku. Ovdje je voda svima. Znači morate da ustanete, tu je voda svima. Tako. I uzmi belu boju. I vidi kako ja radim. Ovo moje. Svetlo plavo, svetlo plavo. Kako svetlo plavo? A bela i plava. Thank you.
Sve različito. Kako se spustila Jovana? Pazi! Hoćeš mene! Hoćeš mene! Hajde da se ne plaštam. Crveno. Čokoladno. Ne, šta je snežno na mene? Nije, stvarno, pa to je polje. Nije, ali to samo neću. Belo i kombi. Evo je a da bude sveta, da bude samo previše pozitivno, da je sve vode na ivicu. Nemoj malo da će raditi pozitivno. Pa malo naravno. Ovo je nije. Evo mi je ovdje kombi, pa radi kod tebe. Vidi ovo. Sad malo se pušta, da malo se tako. Stavi tu klupu. Ne diraj. Stani. Podigni. Sada stop. Da vidimo. Kako je ovo? Hajde mene. Jovana. Hajde mene. Ja sam. Izvini. Gledaj ovo. Divu ti, ja. E, pa zašto sam malo probao? Ovo moraš da obojiš, vidiš. Oboj sad ovu svetlo, belu. Ovo će da ti bude Baci neko belo. šareno. Vidi, naravno da stari. Pošto moraš da bojiš. Jovana, ajde mene. Treba je soko. Ne. Nama, evo ga. Oboje. I tako Aj, ponavljamo plavu. Zajednički. Nacrtaj mu oko u plavu. Može Vidi, da naravno se kad slika ti slobodno. Neću tako da se slika. Ovo jezero, ovdje nacrtaj drveće ovako. Jel to lovkar? To je divlja. Pa završio sam, da. Ajde, da Pa ne mogu da te... Odavde će da počne. Nije ovo vrsti koliko je velika glava. Eto ovo na uliko. Jeste. Pa nema glavu ko svinja, neću da je nacrtam tako. Nema na glava. Nije već. Isto ti. Prepala. Joj, pa šta? Ona je nacrtala.